Gospodin Milovanović, svuda smo razgovarali. I iz autobusa, i posle utakmice, i uoče utakmice, ali ovde, kraj naše lepotice i na ovom predivnom Keju, nikada do sada. Pa nekako je ispalo tako realno. Danas radimo ovde i ovo je, kako bih rekao, jedan za nas ventilirajući refresh trening. A momci su krenuli, Kej je fantastičan, mi smo puno treninga održali ovde. Danas je po programu jutarnji je ovde, tako da evo momaka dole idu čuvenu turu, tri velike. Da napune malo pluća. Pa malo, napune, isprazne kako god, ali sigurno će to biti dobro. Dobro, to je to što je ono, kako se pripremate. Bilo je oni koji su se favorizovali, bilo je oni koji su očekivali da će dobiti ovde, međutim, 22. Ne bih još o onome kako smo ranije govorili, ali idete s Lodesu, ekipi koja je, pretpostavljam, kao i ovi prethodni, navodno projektovana za KLS. Kod njih je, ali ne može da igra onaj Topić iz Zvezde. Međutim, mi idemo. Pa mi idemo da dobijemo. To je nešto što je onako naša prepoznatljiva, realno. To je nivo i našeg razmišljanja i rada i to nije, kako se kaže, floskula, nego nešto što realno očekujemo. Vidjet ćemo dok li ćemo stići. Slodes je ekipa koja je, kako bih rekao, poslednje što treba da se uradi je da im se preti. Niti pretimo, niti imamo neke takve ambicije, ali želimo da odigramo dobru utakmicu. Poznajemo ih u jednoj par igrača koji su igrali na međunarodnom nivou. Vi ste u uvodu rekli da to je ekipa koja je ispala iz lige prošle godine, želi da se vrati. Bili su u A2, je li tako? Doveli u A1, da. Bili su, doveli su igrače, opet kažem, međunarodnog iskustva, jedan od ponajboljih u ligi, tako da tu je i bivši igrač, koliko ja znam, i Pirota Vraneš i Stanko Ilić, tako da, pored Slavena Čupkovića, a Popovića je jedna ekipa za respekt. Mi ćemo odraditi naš deo posla, nadam se da ćemo biti kompletni. Strahinja Stankovića. Upravo to pitam, s obzirom na još uvek smanjeni roster i nekoliko dečaka koji sede na klupi, a ovi drugi su spremni. Pa, uglavnom, evo, Strahinja od utakmice ima problema, dobio neki udarac i nije na treningu, nije ni danas, tako da očekujemo kod lekara, očekujemo da vidimo da li će putovati. Nadam se da će biti okej, da ćemo biti kompletni. Pripremili smo neke naše taktičke zamisli. To nećemo da pričamo. Da, pokušavamo da budemo bolji iz kola u kolo, pokušavamo da i ove mlađe igrače uključimo u meri u kojoj je to dobro i za njih, a i za klub, tako da nadam se najboljem. Mi, kao što smo i govorili na treningu, jedino možemo da dobijemo na toj utakmici pobedom, mislim. Da. Pobedom dobijamo puno. To je ekipa verovatno koja će, i sada i oni imaju 2-0, biti u play-offu, tako da o tom potom. To je njihova stvar. Konkurs za centra je raspisan i dalje. Ako tako mogu figurativno. Tako je. Mislim da ćemo ubrzo rešiti. Čekamo neka dodatna rešenja. Imamo već opcija, ali kažem, sad čekat ćemo da proverimo, kako bi rekli, tri puta meri jednom seci. Bukvalno je tako. Pokušat ćemo. Možda bude i neko prijatno iznenađenje, ali bit ćete na vreme i adekvatno obavešteni, sigurno. Vidjet ćemo ko će da se sladi. Kad se igra, subota, nedelja? Igramo u subotu u 3. U 3? To su neki beogradski termini. Ali su ga izmislili? Prošli put smo igrali u 1, sada u 3, ali šta je tu? Mi smo spremni, uradit ćemo ovih par treninga do utakmice. Poranit ćemo, ali ćemo ranije biti i kući, tako da... Srećan put. Hvala vam puno, nadam se najbolje. Daj Bože.